A imate, i sad zašto sam ovo, imate stvari koje su bitne i hitne, da idete na radno mesto, jer ako ne odete, ne možda dobijate platu, izdržavate porodicu, dobit ćete otkaz. Imate stvari koje su hitne, ali nisu toliko bitne, to je neka tekuća obaveza, recimo da platite 200 dinara za, ako ne platite 200 dinara za gas koji ne trošite leti, to je hitno. Ali ako ne platite, daćete 50% kazne, a ona je mala. Znači nešto bitno i hitno, a ako izvršiš, ima efekta. Ali nije toliko bitno da ako ti je majka bolesna, ne odvedeš je tamo. I sad, najveći problem kod ljudi koji su neozbiljni jeste četvrta polje. A to su stvari koje nisu hitne, ali su veoma bitne. I strategija u životu, ti moraš da se bori. To je bavljenje sportom, briga o svom zdravlju, usavršavanje stručno, koje će ti ne odmah dati nekada rezultat. Znači, ti ako se ne baviš sportom do 40. godine, ne živiš zdravo, ti do 40. godine, sem ako nemaš neku retku bolest, možeš da funkcionišeš kako hoćeš. Ti si zdrav, mlad, nema problema. Ali, posle 40. naročito od 50. dolazi na naplatu. Jeli, i za zdravlje, i za konstituciju, i za mnogo stvari. Prema tome, veliki stratezi, one, ti recimo upišeš fakultet, pa ti ćeš to da studiraš 4, 6, 7, 8 godina, ali će jednog dana u jednom trenutku da dobiješ. Ili ako zidaš kuću ili nešto. Dakle, nešto što iziskuje predanost, rad koji neće biti odmah vidljiv. Ljudi, ja imam jednog poznanika koga svi znamo, on je bio vrlo talentovan naučni radnik, ja sam kod njega čak polagao, bio je asistent, bio je čist filozof i imao je talenat, međutim, njemu je bilo draže, umesto da radi dugoročno doktorat, što iziskuje godine, povlačenja od ljudi, rađenja, žrtve, i da piše knjige, njemu je bilo draže da se pojavljuje u medijima i on je otišao u tom pravcu. Dakle, napustio je naučnu karijeru, a imao je retku privilegiju da bude na tako prestižnom fakultetu. Dakle, on se opredelio u masi događaja da daje izjave za novine, da piše nešto i da dobija te kockice šećera svakodnevne, a ovo, da, to je izbor svakog čoveka. E sad, kod nas je glavni problem što 5. oktobar nas je doveo u postoktobarski period, gde je spolja preko medija, preko laži, mislim, ulepšavanja stvarnosti, sve besprekorno, ali je sve potkopano, jer nema dubine. Tako je, niti mi imamo snažnu privredu, niti mi imamo razvijene institucije, niti smo mi razvili strateške odnose i međunarodne relacije sa pravim prijateljima. Ti si se probudio i praviš autoput Niš-Drač. Ti si se probudio u Open Balkan sa Albanijom, Makedonijom, da li je to naš interes ili je Republika Srpska, Crna Gora i Srbija. Ti si se probudio gde praviš autoput Beograd-Sarajevo, a zapustio si da završiš deonicu Doboj-Brčko, kojom bi izbacio iz igre autoput Beograd-Zagreb kad ideš do Banja Luke, gde dajemo ogromna sredstva i nemamo nacionalnu bezbednost. Dakle, ti si se probudio gde nema pruge obnovljene i autoputa Beograd-Bar, nema Luke Bar, koja je od strateškog interesa svesrpsku, prvo za Srbiju, a drugo i za naše prožimanje sa Crnom Gorom. Dakle, ti si prespavao prijatelju. Ti nemaš naučne institucije koje su obradile slučaj Srebrenica. Razumeš? Evo, ja sam koliko godina sam radio politiku Francuske republike u jugoslovenskoj krizi, od to doktorirao, boravio u Francuskoj, valjda bi to nekog i objavio knjigu. Pa valjda imaš tamo sve izveštaje i dokumenta neka koje bi valjda interesovao u nekog ovoj državi. Kako se odnosila Francuska, kakve su struje francuske politike koje su i danas prisutne. Neke su nam naklonjenije, neke nisu. I vidi se da one koje nisu za NATO i Ameriku, da su nam naklonjenije. Ali zato što si prespavao jer imaš NATO agenture, imaš pola ljudi koji nema nikakav odnos prema otadžbini. E, imaš ti takve tipove? Imaš takve tipove koji u ličnom životu žive od danas do sutra. Ide da se napije, da se provede, neće ozbiljnu vezu, neće da razmišlja o deci. Šta će mu deca u životu? I šta će njoj deca u životu?